Međunarodno prijateljska utakmica između Radničkog i slivničkih geroja i susedne Bugarske zadovoljila je ukus pirotske publike. Mnogi će reći da je bila i na prvenstvenom nivou. Rezultat 1-1. Radnički je bio bolji rival u prvom poluvremenu. Poveo golom Stamenković i imao još nekoliko zrelih prilika. Međutim, neprecizni su bili Momić i Mančić. Promene rezultata nije bilo. Gosti su pretili uglavnom iz prekida. U nastavku su u pojedinim trenucima preuzili inicijativu. Izabela je kazna stigla u 50 59. minutu. Gol za izjednačenje postigo je Rumen Verenkov. Treneri dva kluba isprobali su skoro po dve kompletne postave. Evo kako komentarišu utakmicu. Se radam če veče dva puti smo bili ovde. Srećan se što već drugi put gostujemo ovde. Mislim da su obe ekipe igrale na takmičarskom nivou. Iako smo i ja i kolega isprobali skoro po dve postave, da su igrali i mladi igrači koje želimo da isprobamo. Mi smo trenutno na drugoj poziciji u trećoj bugarskoj ligi. Šest ekipa konkuriše za ulazak u viši rang. Borit ćemo se do kraja i verujem da možemo da se vratimo u profesionalnu drugu ligu gde smo bili pred četiri godine prvo polovreme, rekao bih, možda i izuzetno za ovaj period. Gosti su nam u malo drugačijoj fazi pri premanjima. Prvenstvo počinje već iduće nedelje, mada su oni u tom prvom polovremenu probali nešto, nešto možda iz te rezervne postave. Naše prvo polovreme izuzetno dobro postaje. Normalno da kod onih izmena koje smo napravili, naravno, to su izmene koje smo i planirali unapred. Nije bilo nekog pravog razloga na terenu za menjanje. Međutim, treba probati i će treba im dati priliku da odigraju ovakvu utakmicu. Malo je poremetilo ritam, čak i gol koji smo primili je upravo posledica toga što se u tom momentu pored četiri nove igrača na terenu nije baš nije baš znalo ko šta treba da uradi u tom prekidu, tako da to shvatam kao posledicu toga. Međutim, opet sve ukupno mogu da budem mogu da budem zadovoljan jer dobro trčimo, dobro išao i taj presing u prvom poluvremenu, u drugom smo malo po dogovoru, malo spustili vratili ritam probali da odigramo nešto drugo, da vidimo kakvi smo kada treba i sačuvati rezultat. Beli su opet promašivali prilike koji su plod dobre igre. To radi se na tome, taj završni, završni udarac na gol je nekad stvar trenutne inspiracije. Mnogo šansi smo imali i u Zaječaru na onoj utakmici prošle koju smo igrali i ovde danas. Nadam se da će i to polako doći na svoje kada to bude najvažnije. Narednu probu radnički ima u utorak. U Pirotu gostuje Timok i Zaječara susret se igra od 13.30.